I čao svima ljudi, dobrodošli u još jedan klip. U ovom klipu ćemo raditi unboxing hladnjaka koji sam uzeo ne za moj kompjuter, znači posle ovog klipa za dan ili dva stiže jedan upgrade računara, naravno ne mog računara, tako da vidjet ćete to. Stigao mi jedan računar na popravku i taj računar ima star procesor, tako da mora da se menja. Ima u njemu Semprun 140 single core, tako da u 2018. sa single core-om ne možete ništa, tako da vlasnik me je pitao šta bi bilo za njega najjeftinije da uzme, a da bude dobro. Tako da sam ja njemu preporučio, pošto ima AM3, ja sam inače uzeo njemu procesor, da malo da ćete vidjeti, AMD Athlon 2 X3 425. Znači, jeste da je star procesor, ali vlasnik nije teo puno da troši, tako da smo uzeli ovaj, to jest ja sam uzeo. Cena polovnog je bila nekih 20 eura. Tako da, naravno, pošto on ima Semprun 140 koji troši 40 W, tako da sam morao uzeti drugi hladnjak. Tako da, ajmo da ga otvorim. Znači, ja mislim da sam imao ja ovaj hladnjak 2014. godine. Nisam siguran, ali verujem da sam imao, pošto imao onaj klip o njemu. Tako da, ništa, procesor. Procesor ćemo staviti sa strane. Ajmo da vidimo hladnjak. U suštini, vidite ime hladnjaka. Jedan hit point, čekaj, jer jedan veliki onda najvjerovatnije. High performance, mislim high performance. Easy to install, dobro to kod AMD-a će biti vjerovatno easy. Intel i AMD, što je ovdje nacrtan ovaj helikopter, ne znam. Ovo nas ne zanima, inače sve se trese u njemu, tako. Najbitnije kod ovog hladnjaka je da podržava sve sokete za koji će se ovaj hladnjak koristiti. Tako da podržava 1.1.5.0, 1.1.5.5, 1.1.5.0, što su dva puta napisali, ne znam, i 7.7.5, mada ovaj neće biti montiran na Intel, tako da na AMD-u podržava bukvalno sve osim AM4-ke. Što realno, ako kupite AM4 procesor, sigurno nećete staviti ovaj hladnjak, tako da hladnjak inače košta 10 eura. Tako da, 10 eura je odlično. Inače, prvi put otvaram, nisam otvarao još. Tako da, da vidimo. Opa, da vidimo šta imam ovdje. A da li me zedaš, brate? A ovo pakovanje ovog hladnjaka... Nemam reći. Ono, stvarno, za 10 eura... Ajde, možda prođe. Šta da kažem, mislim, ja sam dosta hladnjaka kupio, ja sam promenuo već i vodeno hlađenje kod mene i sad koristim Cooler Master 412S. Tako da, ovo pakovanje mi je smiješno. U suštini, ovo ćemo koristiti za AMD. Tako da... Dobro. Ajde prvo hladnjak da izvodim, bit će mi lakše. Pazi, hladnjak je odjednom stavljen. I... Dobro. U suštini morat ću ovako da uradim. Imamo, da vidimo šta imamo. Imamo 4 šrafića za montiranje ovog ovdje dodatka. Onda imamo za Intel. Za Intel ovo sranje. Inače, ovo mrzim kad je na ovakve plastike. Pošto ja dosta puta skidam kod mene, tj. Imao sam ovako sranje i dosta puta mi se desilo da ovaj kraj da se polomi ili nešto, tako da ovo je... Dobro, u suštini to nam neće trebati. Tako da, kako ovo da izvadim? Ok, termalnu pastu već imamo. Ovo ćemo da stavimo. Da zatvorimo kutiju i da vidimo. Pa ovako, kvalitet izrade mi deluje ok ovog hladnjaka, tako da tu nema problema.
Jedino kažem sa pakovanjem, očekivao sam malo da će biti bar ne zapakovano nešto, ne ovako razbacano kuti. Ventilator, vjerojatno će... Tropinac, naravno, mislio sam. Zašto bi oni dali četvoropinac? Dobro, u suštini, nadam se da neće da se dere kao lud. Testirat ćemo i to. Tako da, ono, jedan heat pipe. Ne znam, valjda će biti dovoljan za ovaj procesor, nadamo se. Tako da, ono što drugo mogu da vam kažem o hladnjaku dizajn, ok, ništa imamo. Bitno je da ima ovu bakarnu cev, tako da će da odvodi toplotu, ovo će ići ovako, ćemo montirati. Ovako, ovako. Mislim da da. Ovako ili, ne ovako da. Ovako ćemo montirati sutra. Ali to ćemo ostaviti ljudi za sljedeći klip. Ovo bi bio samo unboxing, a sutra, to jest u sljedećem, kako vidim. A u sljedećem klipu očekujte full montažu. Tako da, ljudi, čujemo se, ćao, najvjerovatnije sutra uveče možda bude klip. Čujemo se, ćao.